Veliki pozdrav svima i dobrodošli na kanal Maša Plays. Ja sam Maša Plays, a danas ćemo raditi nešto jako zanimljivo u Brewhaven-u. Ali pre nego da se bacimo na video, obavezno ostavite jedan veliki like i subscribe. I pogledajte prvi deo koji možete naći na Ultrasuvom YouTube kanalu. Također se pridružite našem Discord serveru, na kome ćemo se zajedno družiti, pričati, igrati igrice i snimati videe. Link od Discord servera je dole u opisu. Pa hajde sada da se bacimo na video. Još uvek razmišljam u vezi Ultrasa, ali ne mogu da verujem da on samo odlučio da tako ode iz Brewhaven-a i napusti celi svoj život koji imao ovde i započne novi. Sa druge strane, Jack je novi dečko u gradu, ne poznajem ga. Šta ako se budem zaljubila u njega, a on mi bude slomio srce? Mada, čula sam da se Hana vratila u grad, tako da bi možda najbolje bilo da odem do nje i posavetujem se sa njom. Jer ona uvijek ima dobre odgovore i dobre savete. Pa hajde da odem do Hane i da čujem kakvo ona mišljenje ima o ovome. Situacija je u stvari jako komplikovana. Šta ako se možda Ultras bude vratio u Brewhaven, a ja budem bila u vezi sa Jackom, i šta ako mi se onda nakon toga budu vratila stara osjećanja za Ultrasa? Ima tu mnogo stvari o kojima treba da razmišljam, tako da najbolje da vidim sa Hanom šta da radim u toj situaciji. Hajde da vidimo da li se Hana uopšte nalazi ovde. Da, istina je, Hana se vratila u grad. Zdravo Hana, toliko dugo te nije bilo u gradu. O, Mašo. Da, Hana, želim da ti ispričam nešto, to je želim da te pitam nešto i treba mi tvoj savjet. Kako si uspela zakasniti na suđenje? Hana, to je duga priča. Mislim, i nije baš. Samo sam se uspavila i nisam došla na suđenje. A nakon toga sam imala jako puno problema. Čula sam da ste vi otišli iz Brewhaven-a da rešite sve što imate u vezi razvoda, stalkera, ali ja jednostavno nisam mogla da rešim to tako lako i imala sam puno problema, ali je na kraju sve ispalo dobro. Jel si ti i dalje njegova žena? To je dobra stvar. Ja nisam njegova žena i što je najveća fora, on je došao meni da se izvini, dao mi je novac, potpisali smo papire za razvod i da li znaš da je on čak učinio da se Mina i Ultras razvedu? Stvarno, da, jeste. Ali to je jako duga priča, pa ukoliko želiš da ti sve ispričam, mislim da je možda najbolje da sedemo ukoliko nemaš gužve u radnji. Tako mi je drago zbog tebe. Hvala, Hana. Nema gužve čitavo jutro. Pa to je super. Možemo popričati. U redu, sedi ovde, a ja ću ti objasniti situaciju. U redu, Mina i Ultra su se razveli. Ugratko Prozorko Zidović, to je moj bivši stalker, je kriv za to što se dogodilo, te što su se oni razveli. Ultra se tako toga upao u veliku depresiju i otišao iz Brewhaven-a. Niko ne zna gde se nalazi, niko nije čuo ništa o njemu. Sve što se zna jeste da je započeo novi život u sasvim novom gradu. I ne zna kako da se osjećam u vezi toga. Šta ti misliš o tome, Hana? Jao, pa ne znam šta da kažem na to. Hana, očekivala sam da ćeš ti makar znati da mi kažeš šta da radim u ovoj situaciji. Mislim da je Ultras rešio da te totalno zaboravi. Šta? Da me Ultras totalno zaboravi? Ma, da li misliš da je to stvarno slučaj? Pa ja to ne želim, ali sa druge strane, doselio se novi dečko u grad i zove se Jack. Jako je zgodan, imate to važe i iskreno još uvijek se nisam zaljubila u njega zato što mi još uvijek nedostaje Ultras. Ali Jack me je pitao na dejt. Stvarno? Da. To zvuči jako zanimljivo. Da, ali postoji jedan mali problem. Kakav problem u svemu tome dobrom? Taj problem jeste da on ima dete i mislim to nije problem. On se zove Kiflu, on je jako dobar i vaspitan dečak, ali kada sam čuvala Kiflu juče, desila se jedna jako čudna situacija, a to jeste da sam Kiflu odvela u park kasno uveče. Mi smo se igrali tamo i odjednom sam videla Jacka kako ulazi u klub sa nekom devojkom. Prvo sam pomislila da je to njegova sestra, ali šta ako nije, šta ako je to neka druga devojka sa kojom je možda također izašao? Šta ti misliš?
O ne, to mi zaista ne zvuči dobro. Da, Hada, ali šta misliš, da li to možda njegova sestra? Pa možda i ne treba da znači. Znam, Hana, ali ukoliko budem otišla na dejt sa njim, plašim se da će se zaljubiti u njega. Pa joj, budi oprezna, ne poznaješ ga. To sam ja mislila, Hana. Biću oprezna i ne želim da žurim što se tiče ove veze. Želim da se sve odvije svojim prirodnim, nadam se, sporim tokom. Hana, šta onda misliš? Da li da potvrdim dejt sa njim? Rekla sam mu da moram prvo da razmislim. Pa nisam sigurna. Pozovi ga istog trenutka. Ok, da ga zovem sada, iste sekunde. Da, mislim da je to možda najbolja ideja. Rekao mi je da ga pozovem što je pre moguće. Halo, Jack? Da? Htjela bih da izađem na dejt sa tobom. Razmislila sam o tome. U redu, vidimo se kasnije. Ćao! Hana, to je to! To je to! Ali zapamti, moraš biti oprezna. Par minuta pre nego da dođeš, da? Šta? Šta se dogodilo? Reci mi, Hana. Bio je tu neki ludak sa detetom. Ludak sa detetom? Da li si dobro? Da li te je povredio? Ha! Hana, mnogo čudni ljudi dolaze ovde u tvoju radnju. Tako da ako ideš ulicama, pazi se. U redu, Hana, ja ću da se pazim, a ti se takođe pazi. A sada moram da krenem. Moram da požurim, uskoro mi stiže novi kauč. Okej, čuli smo šta Hana ima da kaže. I ona mi je rekla da treba da izađem na dejt sa njim. To jest, ja sam već pozvala Jacka i to je to, odlazim na dejt sa njim. Znači, jako sam puno uzbuđena. Moram da obučem neki novi outfit i da se sredim. Želim da izgledam što je lepše moguće. Ali prvo da se rečim tog starog kauča. Da li možda da pozovem Bađu? Možda će mi Bađa pomoći da se rešim ovog starog, glupog, ružnog kauča. Halo, Bađo? Bađo, da li si opet pio šljive? Ne mogu da verujem. U redu, Bađo, u svakom slučaju imam pitanje za tebe. Da li bi, Bađo, mogao da mi pomogneš? Treba da iznesem neki stari kauč, ne mogu to sama, nisam dovoljno jaka. Da? O, mogo bi? U redu, čekaj me kod autobuske stanice, dolazim iste sekunde po tebe. Ohoho, moram da se zbrzam, uskoro imam dejt, a stiže mi i kauč u toku dana, tako da nemam dovoljno vremena za sve ovo. Hajde da vidimo da li me Bađa kojim slučajem čeka tu. O, nema Bađe. O, da, evo ga Bađa ovdje na autobuskoj stanici. Zdravo, Bađa! Ćao, Mašo! Ha, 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 trt! Bađo, drago mi je što si rešio da mi pomogneš. Iskreno, mislila sam da neću imati pomoć ni od koga. Mislila sam da nas dvoje više nismo prijatelji, ali mi je drago što si rešio da mi pomogneš. U redu, Bađo, ovde imam jedan stari kauč koji se treba izbaciti kako bi se oslobodilo mesto za novi kauč. Da li možeš da ga izneseš? Ja ću sačekati ovde, zato što ima jako puno prašine. E, tako, Bađo, bravo. Što se tiče kauča, samo baci taj kauč ovde niz brdo. Sigurno sam da niko neće primetiti. Ovde, Bađo, dođi. O, Bađo, ovde, Bađo. Bađo, ovde dođi! To je pored moje kuće, ne želim da zagađujem okolinu pored moje kuće. Hajde, ovde. Ovde i samo ga baci ovde niz autoput. Sigurno će ga neko pokupiti. A zar nije bolje da se baci u kontejner? Ma ne, Bađo, ovo je najbolje mesto. Samo ga baci ovde, hajde. E, tako. Bađo, hajde da se vratimo nazad kući. I Bađo, također moram nešto ti kažem. Drago mi je što si mi pomogao i htjela bih da se družimo, ali, nažalost, ne mogu. Zato što kasnije imam dejt u toku dana, tako da moram požuriti. Sa tebe tiče, Bađo, častit ću te sa šljivom kasnije. Da li je to u redu? Super, ha, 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 trt. Pa to je super, Bađo. Onda, mislim da bi bilo vreme da pođeš. A, što? Da li si ti, Bađo, vidio ono što sam ja videla? Imam osjećaj kao da nas neko gleda, kao da sam tamo videla neku siluetu. Ah, izgleda samo da mi se pričinilo. Ne? O, dobro, u redu, Bađo, jasno mi je. Ha, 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 trt. Nema veze, hajde ti, Bađo, onda kreni pa se vidimo kasnije. Tako!
jako sam srećna što mi je Bađo pomogao da izbacim stari kauč. A sada se brzo moram spremati za dej, zato što nemam puno vremena. Jack će uskoro doći po mene. Ja ne mogu da verujem da kasnim. Šta ako bude došao? O ne, nisam imala vremena ni zube da operem. Jack? O, zdravo Jack, šta je to? Ovo je poklon za tebe. Šta? Poklon za mene? Ma nisi trebao. Ne mogu da verujem da si mi dao poklon. Pitam se šta je to. Otvori. O, da, otvori ću sada. Jao, tako me puno zanima šta je ovo. Wow, Jack, ova tašnica tako je prelepa, ali izgleda jako skupoceno. Nemoj tako. Ali Jack, stvarno nisam želela da se trošiš na mene. Ja ne mogu da prihvatim ovako skup poklon. Ti vrediš mnogo više od ove skupocene tašnice. Jao, Jack. U redu, onda ću prihvatiti ovaj poklon. Kako je Jack samo šarmantan. Dragocen poklon za dragocenu damu. Idemo do automobila. O, u redu. O, Jack, da li nešto nije u redu? Izvoli. O, otvorio si vrata za mene. Wow, kakav si ti samo gentleman, Jack. A gdje ćemo na dejt? Idemo u Brook Dinner. Wow, kao i prethodnog puta, može, tamo ima najbolja hrana. Obožavam da idemo u Brook's Dinner. Kako je sve samo romantično. Jack je tako romantičan dečko, totalno drugačiji od svih drugih momaka koje poznajem. Bolje nemoj stajati, samo reci šta želiš. Oh, žela bih jednu šniclu sa povrćem. Može. U redu, ja ću onda da sednem i da te sačekam. Pitam se šta toliko dugo radi. Mislim da sada je mogao 100 puta da naruče hranu i da dođe ovde. Da li ima nekih problema sa konobaricom ili nešto? Nije mi baš najjasnije. Hej, Jack, da li dolaziš? Evo, stižem. U redu, da li je bilo nekih problema? Zašto si se toliko dugo zadržao? Izvini, mali nesporazum. Nesporazum, pretpostavila sam da je to u pitanju. Sa konobaricom. Da, hrana je već gotova. Pa ovo je bilo jako brzo. Mislim, toliko ste dugo pričali da čak i hrana bila gotova. Izvoli, Jack. Šta, da li se ona to njemu nabacuje? O, ne mogu da verujem. Wow, ovo izgleda jako, jako ukusno. Hvala puno. Izvini, a ko si ti? Izvinite, da li se mi poznajemo? Zašto je ljuta na mene? Ma, ništa nije bitno. Dobro, u redu. Ha, ovo je bilo jako čudno, Jack, zar ne? Čudna devojka, to ja kažem. Inače, Jack, kako je sa useljenjem? Da li ste se lepo smestili? Da li ste sve završili ili ima još uvek posla? Pa evo ide. O, dobro je to čuti. Inače, Jack, ne znam puno stvari o tebi. Htjela bih bolje da te upoznam. Pa me zanima, inače živim u kući broj 22. O, kuća broj 22, to je na skroz drugoj strani Brookhavena i nismo baš blizu, nismo komšije, ali nije ni bitno. Inače, Jack, da li možda mi kažeš koliko imaš godina? Imam 26 godina, stvarno? Pa to je savršeno. Gdje si ranije živeo, pošto si se tek doseli ovdje u Brookhaven? Živjeli smo malo u Bloksburgu. O, u Bloksburgu? Da li ti znaš da ja nikada nisam bila u Bloksburgu ranije? Tako da me jako zanima kako je to mjesto, da li je lepo? Lep je grad. Ha, pa zašto si se onda doseli u Brookhaven? Da pomognem sestri. A da, da li ćeš ostati da živiš ovdje ili ćeš se vratiti u Bloksburg? Pa moguće je da ću ostati. To su tako dobre vesti. Imam još jedno pitanje. Da li misliš da su devojke u Brookhavenu lepe? Ja to ne gledam. Gledam samo tebe. O, stvarno, Jack. Ipak si ti najlepša devojka koju sam ikada video. Ma da li je to moguće? Imam nešto da ti kažem. Da, naravno, reci. Kada sam bio ovdje, prošli put, bio je jedan čovjek. Čovjek sa bradom, dobro i... Seo sam pored njega i naručio piće. Bio je čudan. Bio je čudan čovjek, kao da sam to već čula,
Hana mi je rekla identičnu priču. Uf, prijela mi je ova hrana. I meni takođe, sve sam pojela, bila je jako ukusna. Rezervisala sam nam karte za bioskop. Karte za bioskop, stvarno? Ima jedan jako romantičan film. Da krenemo? Da, naravno! Jao, kako je Jack samo romantičan te... Samo da platim, hvala, radnica ne deluje baš srećno. Ne znam zašto, ali nije ni bitno. O, hvala, pa hajde da uđemo u bioskop. Verujem da će film biti jako, jako zanimljiv. Ovde, odavno nisam izašla na dejt sa nekim. Stvarno? Ti si tako posebna devojka. Zaljubio sam se u tebe istog trenutka kada sam te ugledao. Jack, jako mi je drago što smo izašli. Jack, jako mi je drago što smo izašli zajedno. Stvarno mi je bila potrebna neka promena. I došao si u moj život kao sudbina. Rekao bih da je tako. Ti si stvarno savršena. Da li mogu da te poljubim? O, da me poljubiš? Ćao, Jack, još uvijek nisam sigurna. Sve je ovo novo za mene. Htjela bih ipak malo bolje da te upoznam. U redu, shvatam. Da li mogu da te zagrlim? Bođo? Mašo, Jack je... O, šta je Jack Bađo? Reci! O? Ma što tu pričaš, Bađo? Da li si opet popio šljive? O, ne, opet se ista situacija dešava. Od kada je Ultras otišao iz Brookhavena, Bađo pije previše šljive i uvek sve pobrka. Bađo? Da, to je moj prijatelj Bađo. Čudan je ovih dana. Slažem se. Inače... Bađo je uništio moj dejt, znači ne mogu da verujem da je to uradio, bolje da se nije ni pojavljivao. Uvek mi uništi momenat. Pored svega, iako ovaj dejt nije bio savršen, mislim, Bađo ga je uništio, bilo je lepo, film je bio lep i sve. Hajde sada malo da izađemo na svež vazduh. O? Ja moram do WC-a pod hitno. O, što tako? O? Okej, nisam ovo očekivala, otišao je do WC-a. Samo tako, odjednom čim je video kiflu, zar nije trebalo da se pozdravi sa svojim sinom? Mašo, please! O, kifla, da li je ovo tvoja tetka? Pa ja sam zapravo njegova mama. Šta? Njegova mama? O, zbunjena sam? Ali zar kifla nije došla ovde sa njegovom tetkom i tatom? Šta se dešava? Mama kamija sa sladoledom požuri, idemo! Šta? Čekaj, kifla! O ne, oni su otišli... Oh ne, šta se ovde dešava? Jack, vratio si se? Jack, šta je ovo? Upravo sam videla kiflu i kifla kaže da je ovde sa njegovom mamom. Šta? Jack, da li si ti to mene lagao? Stani, neću da stanem, jako sam besna, da li si ti to mene lagao? Pa objasni mi onda, hajde, želim objašnjenje. To je moja bivša žena. Bivša žena? I šta tvoja bivša žena traži ovde sa tobom u Brookhavenu? Mi smo razvedeni. Dobro, i? Ali živimo zajedno zbog kifle. Živite zajedno zbog kifle? Da li onda to znači da ti nemaš sestru? Nema, to je bila laž. Stvarno, to je bila laž? Samo nisam hteo da iko zna da sam se doselio ovde sa bivšom ženom. Izvini, Jack, ali jako sam trenutno zbunjena. Morat ću da razmislim o svemu. Sada bih morala da krenem kući, jako je kasno. Izgleda da me Jack lagao, ali svi su imali tu informaciju da... Pa da je Jack ovde došao sa njegovom sestrom kako bi je pomogao da se useli, tako da nisam sigurna šta da mislim o ovome. Ljudi, šta vi mislite? Da li Jack laže ili ne? Napišite dole u komentarima. A to bi bilo to za današnji video. Pozdrav!